izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme da govorite za našu emisiju, za Moj dan, Blic dan, jer kako ste i sami rekli, sada moram da napomenem na početku razgovora da jako dugo niste davali intervjue. Da, nisam davala baš dugo intervjue, da. I interesantno mi je da sad ovdje gde ja intervjuišem druge, sad ja očekujem vaša pitanja, ali radujem se, nadam se da ćemo se dobro provesti. I ja se isto nadam. Nekako, evo sad, uhvatili smo vas u ovim posljednjim momentima kada ste maltene izašli iz studija, pa kako izgleda vaš dan nakon uranka? Da, pa ja nakon uranka skinem šminku, što sad nisam uradila, i idem na tanjuk. To je moj dan. Dakle, moj dan kreće negde oko 5 ujutru, završava se oko 6-7 popodne, telefon, ceo dan, nešto, tako užurbano je sve, ali to je nešto na što sam navikla u posljednje vrijeme, pravo da vam kažem. Sad kad me vi to pitate, razmišljam da to baš i nije mnogo okej, ali tako nam je. Ja imam sreće da mi deca budu u školi do 15:30, pa onda nekako od ujutru do 15:30 je okej da nismo zajedno, pa se nekad i trudim da odem i ranije kući, ali zato što nema organizacije u ovom našem poslu. Vi nekad zakažete intervju u podne, nekad ga zakažete u 8 uveče, diktiraju vam uslovi i vaš način rada. Naša profesija je takva da nema radno vreme, što je možda i okej, možda i nije okej, nego imate zakazane stvari, tako da se prilagođavate, pa probate da u tom prilagođavanju uskladite sve, i posao i privatni život koji podrazumeva na prvom mjestu porodicu, onda i prijatelje, i nekako gurate. 8. mart kao dan žena, pa šta on predstavlja za vas taj dan? Ili imate neki specijalan način kako ga provodite? Ili je to stvarno u studiju? Ne. Stvarno ne. 8. mart, ja mislim da treba da poštujemo sve datume koji su kroz istoriju izborili neka naša bolja prava. Ja mislim da treba da obeležavamo datume, mislim da to ne treba podcjenjivati. Ali da li za mene lično predstavlja 8. mart nešto značajno? Ne. Predstavlja značajno da volim, recimo, pošto nam deca idu u školu, volim da radimo ono što smo i mi radili kad smo bili mali, učiteljicama da ukažete neki znak pažnje, pa da decu podsjetimo da treba učiteljicama napraviti nešto, nacrtati nešto, odneti neki cvet. Eto, u tom smislu 8. mart mi je ostao nekako u tom, i dalje pokušavam da ga živim kao dete kroz svoju decu. Negde mi je to bila tema zapravo žene koje vas prate. I non stop i komentarišu i vaš izgled i stalno se pitaju kako se vi negujete. Jel vam postavljaju često pitanje na društvenim mrežama kako se negujete, da li često idete u teretanu i da li je to negde tema koju oni vas pitaju? Ja moram da vam kažem da sam ja... Pa ne. Ne pitaju me često zato što... Prvo da vam kažem, ja nisam neko ko na društvenim mrežama sad postavlja, ne znam, bila sam kod kozmetičara pa sam trenirala. Nemam tu vrstu interakcije sa ljudima koji me prate. Mislim da sam našla neki svoj ugao, a to je malo posao, malo privatno i nešto što meni prija. I možda mogu i da kažem da nisam se baš najbolje ni snašla na društvenim mrežama, jer mislim da svoju privatnost, ne zato što ne želim da je delim, da niko ne bi znao meni ništa, naprotiv, ja sam u javnom poslu, tako da samim tim znači da sam pristala na javni život, ali se prosto u tome ne snalazim. Ne prija meni da se nešto sad slikam, da objavljujem, mene čak u šali, u šminkernici, ljudi koji sarađuju sa mnom, ajde, molim te, kao napravi neki video. A ja se u tome ne osjećam komforno. I to je u stvari moj problem. Ali mi je interesantno, recimo, što sam u poslednje vreme počela da razmišljam o tome da šta god me interesuje, ja potražim na društvenim mrežama i gledam šta druge ljudi rade. Pa onda u tom smislu je i to vaše pitanje potpuno logično. Da li vas neko pita, ne znam, ili trenirate, ili se negujete i tako dalje.
Tako da bi možda nekoga interesovali to što ja radim. Da, da. Možda ste u pravu. Pa zato sam ja negdje htjela svim ženama da damo i taj odgovor kako se vi negujete i koliko zapravo vremena posvećujete sebi. Da, nažalost, evo do pre jedno tri nedelje, uhvatili ste me u vrlo specifičnom trenutku, do pre tri nedelje mogla bih da kažem da se uopšte nisam ni bavila sobom u tom smislu šta, ne znam, ok, kozmetika. Kozmetika je nešto što je meni ritual i što volim, ali u smislu krema, ne idem kod kozmetičara nešto sad da bih mogla to da potenciram neke tretmane, ali imam tu dnevnu negu. Ali sam krenula da igram padel pre jedno tri godine, Željko i ja smo krenuli, tako da smo u Grčkoj i Atini krenuli da igramo padel. To nam je bilo jako zabavno, pošto je to sport koji je najbrže rastući u Evropi, pošto je to igra koja se igra u paru i nešto što vam izaziva i smeh, i radost, i svađu. Svega ima, da. Ali sam krenula na pilates, da, što mi je baš nekako neobično za mene, jer ranije kad juče sam pričala baš sa jednom mojom prijateljicom, ja kažem, krenula sam na pilates, ona kaže, krenula si na pilates? Pa ja sam htjela da ti kupim za 40. rođendan pilates pravu za taj reformer. Kažem, stvarno, i šta sam ti ja rekla? Ona se rekla si, ko ide na pilates? E, u stvari sam shvatila da mi to nešto baš prija kad smo bili na odmoru, tako da, eto, tako se negujem, da. Jedem sada, jedem šta hoću, igram padel i idem na pilates. Ali me interesuje negdje kad smo i kod te ženske populacije, koliko je vama bilo teško da se izborite kao žena u medijima? Da se istaknete u tom ženskom smislu? Pa ja sam baš malo prepričala sa jednom od gošća u studiju o tome kako u stvari mi danas, devojke koje su generacije, imaju tu oko 20-ak godina, plus 10, ajde do 30-te, možda i ne razumemo. I u stvari to su žene koje su apropo 8. marta i apropo te priče, negde smo i mi malo stariji gradile taj put tim ženama, mladim devojkama, da danas ne je ne. Da to neću i to ne moram. I ne moram ništa da trpim. U vreme kada sam ja počinjala, ja nisam sad nešto mnogo starija, ja sam 20 godina u medijima, ali moje vreme nekako na tim početcima kad si mlad, nemaš nikakva prava. Dakle, ne zato što si žensko, nego iako si muško, nemaš prava. Da. I volontiraš i gledaš u starije kao u bogove. Razmišljaš da li ćeš dobiti svojih 2 minuta slave. Tako da u tom smislu je potpuno drugačije vreme. Danas vi dođete u neku redakciju, dođe mlada osoba koja je završila fakultet i zaposli se, dobije platu, dobije u roku od 6 mjeseci stalno zaposlenje i prosto se dobro osjeća. Prema ženama u novinarstvu je uvek, za razliku od današnjeg vremena, vladala ta jedna... vladala je ta stigma, šta ti znaš, ako si se malo sredila, ti nisi dovoljno pametna. što lepše izgleda, što ti je manji mozak. To je bila taj narativ koji sam ja zatekla u medijima. Danas je to potpuno drugačije. Dakle, ja kad sam počinjala, bila je takva situacija da ako vodite recimo jutarnji program na RTS-u, zna se da nema potrebe za mnogo šminke, pa nisi krenula na maskembal, tako su meni rekli. Ja kažem, pa znam, ali kakve veze ima? Da li sam se našminkala mnogo ili malo? Zar nije važno da se lepo središ kada izađeš pred kamere? Pa ko se lepo sređuje još ujutru? Dakle, to su sve stvari koje su stalno vama, meni, mojim koleginicama stavljane na teret. I ja sam negde stvarno srećna što ja mislim da smo mi kroz RTS, kad kažem mi, ta generacija naša koja je došla na RTS zajedno sa Aleksandrom Tijanićem, uspeli smo da napravimo tu estetiku drugačijom na televizijama. Treba ljudi da se lepo srede i da to ne znači da nisi dovoljno pametan. Ja sam na medijima završila, slučajno bila je neka, bio je konkurs na BK. Tad sam se ja tu prijavila iz drugih razloga, a u stvari završila na televiziji i ja stvarno volim ovaj posao. Privilegija je da možeš da radiš nešto što voliš, nešto čemu uživaš.
I ja recimo kad završim emisiju, ja sam umorna, ali sam srećna, ja sam se provela super. Meni je pokazatelj toga kakva je bila emisija, i to ne sad, nego svih godina unazad, je imperativ je bio da se dobro provedem. Jer pazite, vi provedete u studiju 4 sata. Mislim da se 4 sata dnevno dosađujete. Pa to bi bilo stvarno strašno. Tako da ja u tom smislu i biram teme koje volim i teme u kojima uživam. Shvatila sam u nekom trenutku da postoje teme koje ne moram da obrađujem, zato što nisam na javnom servisu. Dakle, radila sam na privatnim televizijama od 2010. radim na privatnim televizijama i želim da se dobro provede. A kako, na primjer, reagujete kada kruže ti naslovi da vas se sagovornici plaše da dođu kod vas u emisiju? Ne, plaši se mene. To su priče. Tako krene jedna priča po novinama i to su i mitovi koji ide u vezi s Moskvom. U mene se svi super provede. Ali se i mnogo komentarisalo gostovanje hrvatske spisateljice kod vas u studiju. Ja mislim da bi ja bila mnogo ljepša da imam vaše pare. Šta vi mislite? Šta ste zapeli za moje pare? Koje pare? Sad čitate, verujete svim novinama što čitate. Sve, ovo, to, sve. Šta se promenilo od kad smo se vi i ja posljednji put videli? Šta ste prodali aute? Nisam. Eto. I kad ja vidim nekoga ko vozi dva auta za 500.000, koji je kupio od Karića viletinu, pitaj Boga. Da li ste se možda uvredili nekom njenom reči? Da li je mogla da vas uvredili? Da li ste se naljutili na nju? Ma nisam devetredno, ja znam 20 godina. Tako da ona uvek, ona i ja nađemo način da se priča o gostovanjima. Tako da ona je tu malo veštija. Da. Ali... Nemam ja uopšte ni jedan razlog da se uvredim kada mi bilo ko bilo šta kaže. Ja ako želim da odgovorim, ja ću odgovoriti. Dakle, ako ne želim, ako to propustim, to znači da me nije ni pogodilo ni uvredilo. Tako da što se Vedra ne tiče, Vedran je sve dozvoljeno. Ako ste ko uvek ima i podršku i supruga i porodica, koliko je to zapravo važno u ovom poslu? Pa to je možda i najvažnije, zato što jedno su vaše želje i ambicije, a drugo su mogućnosti. Da ja imam muža koji mi prosto nije podrška, ko od mene ne zahteva da budem još bolja. I to u najpozitivnijem mogućem smislu, kad kažem zahteva, dakle mene Željko u mom poslu podržava od prvog dana. Ipak sam ja neko ko svakog jutra nije kod kuće. Neko ko je majka, žena, morate da imate veliku podršku i da vas jako dobro razume vaš partner da biste mogli da se bavite ovim poslom, da ustanete ujutru kada svi spavaju, iskradete se onako iz kuće ko lopov, da nikoga ne probudite i da ne razmišljate ni da li su vam deca doručkovala, ni da li su otišla u školu. Dakle, to je nešto što je suštinski privilegija života koji nas dvoje vodimo, moja privilegija da tim jutrima kad sam ovde, ja ne razmišljam o tim stvarima o kojima razmišljaju generalno žene. Ko što on kad ode na koncert da razmišlja da li su deca zaspala, da li su večerala, dakle sve to nosi svoje. Ali ta podrška i to prosto deljenje odgovornosti i deljenje zajedničkog života je nešto, ja mislim, što je najvažnije za odnos muškarca i žene. Slažem se sa time. Negde sada smo imali protekle nedelje izbor za pesmu Eurovizije, pa kada se vratimo one godine kada ste vi i Željko bili voditelji, kako je to izgledalo i kako pamtite te dane? Da, pa sad smo gledali baš snimke u finalnoj večeri. Ma, mislim, to je bilo sve toliko divno i toliko su lepe emocije koje nas vežu za tu 2008. godinu. Mi onako, kako odbrojavamo te godine, kao jo, koliko je prošlo, kao 16 godina. Kako? Dakle, u tom smislu ja sam neki tweet postavila kao prošle 20 godina od pesme Lane Moje, pa sećam se gde sam bila kao i šta sam radila. Dakle, nemoguće da je 20 godina prošlo tada. Ali stvarno, ta 2008. godina, to je bila jedna opšta euforija u državi, i odnosno od 2007. od kako je Marija pobedila pa i do samog održavanja pesme za Euroviziju, da smo mi kao zemlja dovoljno kadri da ugostimo toliki broj stranaca, da li ćemo moći da napravimo tu Euroviziju kako treba, pa u krajnjoj liniji da li ćemo ja moći i mi zajedno na sceni da iznesemo da vodite program na dva jezika koji se prikazuje, kako su nam objašnjavali tada, pred 150 miliona ljudi. Sad Željko je imao dobro iskustvo izvođačko,
pa samim tim on tu vrstu treme nije imao, ali ja sam bila potpuno onako van sebe. I divno nam je bilo. Bilo je, sjećam se da je bilo lepo vrijeme u Beogradu, što isto vam onako, kad vraćate sjećanja, budi vam emocije, taj lepi osunčani Beograd u to vrijeme, mi jurimo s probe na probu. Divno smo se družili, baš nam je bilo super. Mislim, i cijela ekipa je bila fantastična, RTS euforičan, arena samo za nas. Mislim, sve je bilo onako posebno i jedno iskustvo koje, mislim, naravno nikad u životu ne zaboravite. Tako da, ali i sreća kad se sve završilo kako treba. Da, da. Jel ste sada pratili ovogodišnje? Jesam pratila. Kako vam se dopada naša pobednica? Pobednica? Meni se ona dopala, meni je ona posebna. Vi vidite nekoga koji ima personality, što je važno u tom muzičkom poslu. Pesma mi je dobra, tako da ja mislim da smo napravili dobru stvar. Stvarno mislim da smo poslali najbolje. Jeste. Ja. Slažem se sa vama. Negdje bih vas i za kraj pitala. Pričali smo i o tom početku i mnogo stvari ste i prošli kroz ovu karijeru. Pa što biste vi, na primjer, rekli toj Jovani iz početka karijere sad? Šta bih joj rekla? Rekla bih da sve radi kao što i radila. Ja stvarno mislim da sam donosila kroz svoju karijeru, koja je sad na pola puta negdje, da sam donosila hrabre odluke i da sam donosila odluke koje su po mene bile dobre. E sad, možda bih joj rekla da manje radi, to bih joj sigurno rekla. I rekla bih joj da negdje malo više vodi računa o sebi, da se manje troši. Ali opet pitanje je da li bi taj savjet tu malu, mladu Jovanu doveo do ovoga gdje sam ja danas, a ja sam danas tu gdje ja želim da budem. Tako da, osjećaj je nešto što je, ja mislim, najvažnije u životu. Idete srcem, onako, ne pretjerano racionalno, donosite odluku u skladu sa svojim emocijama i ja sam sigurna da vas to odvede na pravi put.